Sad smo ručkali, pojeli smo za stolom hranu. Ajde, skloni tu kameru više, Aha, sorry, izvinjit ću. E ljudi, upravo smo izašli iz Zagreba i sad idemo, gde sad je? Split. Opa, o. Ne znam da li se vidjelo, uglavnom idemo u Split. Cijela ekipa na okupu. I dalje. Slušamo muzikicu, ali smo ju gasili zbog copyrighta. I vidimo se kad napravimo neku pauzu. Stigli smo iz Mesu planine, a sa druge strane su je more. Slušan li si sretan? Skačem. Do it for the vlog. Daj iPhone. Snimaš? Snimam. Skačem. I just got pranked. Imamo pauzicu, ja mislim oko pola sata. Diskuliram, sad čekam trajekt. Tako ćemo sad usekamo par cool fotki. Ako nas ne pratite, pratite nas na Instagramu. Jer tamo će izaći te fotke, a sad ćete da vidite brzu montažicu tih fotki. Ljudi, blejica totalno. Kako izgleda moj pogled? Ne znam da li se čujemo od vetra, ali napravili smo malu pauzu za sladoled. Kida. Još malo kreće ukrcavanje. Trajekt. I putujemo na Supetar. Prvi put sam rekao to dobro. Evo ljudi, ukrcavamo se u trajekt. Babar. Šta ćemo ovdje? Mladene, gdje smo da zaboravimo GoPro? Gdje GoPro? Snijemo timelapse. Molim te, ti si odgovoran. Molim Boga da te ne zaboravimo. Sakiju sam poklonio kola, ne samo mami. Eto. Devojke, obratite pažnju na ovog momka. Poklanja kola. Poklanja kola kao lud. To je loša reklama, sad će ga devojke startat samo koji ima treba kola. A ne koji ima treba mladen. Pozivim nas Kapilović na večer, na kraju se zajedno kažemo reci da. Kaži mi Dragan. Trajekt je zvanično krenuo. Ćao ljudi, dobrodošli u novi segment klipa koji se zove pitanja koje nas niko nikad nije pitao u životu. Naco, prvo pitanje. Mladine, da li više voliš košarku ili futbol? Basket. Koji termin? Omiljeni youtuber. A moram da idem Sakis, gamers klis. Sajam, Dulić, koja je temljena boja? Plava. Plava? Dupli blizanac, ja mislim, ili tako nešto, poduplo. Koga najviše voliš? Aj joj! Ovo je najteže pitanje na svijetu. A Saki? Naco najviše voliš. Kaži mamu što. Naco, kad bi otišao na pust ostru, koje bi tri stvari ponela sa sobom? A da ne možeš da poneseš Saki. Ponela bi kremu za sunčanje. Propala jedna. Gotovo, propala si već. 300 grama čokolade. I nož, ajde. Saki, šta bi ti ponela na ostrovo? Koje se zove brač? Ponela bi nož, sekiru, konop. Ponela bi iPhone, eto. Dušo bi ponela 3 iPhone-a. Ja ponela Dušo na vrat da može da zove pomoć s iPhone-om. Dušo, koliko bi ti kineskinje ponela? Pa jedu 3. Koliko je dozvoljeno? Mladen je tu, on je najveći taktičar od svih. Pripremao se na YouTube-u, gledao danima, noćima. Jesam, da. Ali ja bih ponela ovo društvo od opet. Mladene, leto ili zima? Leto. Slatko, brate! Slano ne dolazi obzir.
A, Ubera, tetovaža. Ako baš moram da biram, ali ne bi ni jedno ni drugo. BMW ili Audi? Pa Rover. Naca, koja ti je omljena pesma? Joj. Ljubavnik od Željka Samarđice. Kako? Ljubavnik od Željka Samarđice. Završamo ovaj Q&A i vraćamo se predivnom moretu. Ljudi, ne znate šta propuštate, osim ako živite pored mora. Onda znate šta ostali propuštaju. Za bakare dirali. Za bakare dirali. Za bakare dirali. To. Evo još malo pa smo stigli, idem da ugasim GoPro, što nas je snimao. Čisto da vidite, to je sat vremena i sat vremena i 7 minuta smo snimao. I još malo pa smo stigli. Evo je Luka. And that's a wrap. Stigli smo. I ljudi, stigli smo, kuća je pre brutalna, tako da moram da vam uradim jedan house tour. Gledajte i uživajte. Ajde ćemo prvo do prodavnice. Ajde shopping. Ajde do prodavnice. Ne može evrima. Moramo menjati evre. Ništa, idemo prvo u menjačnicu. Realno nije skupa. Da, nemoj me ložiti. Da li se da ti mora, brate, otovit kravu, zaklati i napravit će vape. Da, pare. Pa prije bi je tovio i klao i svašta bi je radio, brate, samo da ne mora 100 evra da platimo. Pakujemo stvari, idemo nazad da konačno dobijete vaš house tour. Bili smo u shoppingu i s obzirom da smo na ostrvu, cene su poprilično skuplje. Sad imamo jedan mali izazov za Sakija. Donećemo sve namirnice na 100 i Sakija treba da pogodi koliko je stvari sve to nas koštalo. 108 evra. 108 evra? Da. Pa smo 92 evra sve ovo. Super. I evo ljudi, napokon da snimim taj house tour, zaslužili ste. Evo možete vidjeti, ovdje smo parkirali kola. Ćao Sviću. A išao sam po GoPro. Aha, prvo. Ovdje imamo roštilj. Ćao Sviću. Evo, gasim vatru. Gasiš vatru, aha. Evo, tu smo pekli roštilj. Ovo je nebitno, imamo neku malu ostavicu. Ćao Sviću. Aj, pusti da radim, čovječ, šta se radiš? Aha. Ovdje imamo pumpu za vodu. To neću da otkrivam, pošto je ružna pumpa, zašto... Dobro, završile. E, sad, konačno, dolazimo do zabavnog dela, gde ću da vam pokažem ove prelepe ležaljke, koje možemo da okrenemo i naopako, normalno, da vidimo pogled. Imamo neki mali, kao ajde, ugao za bleju. Ćao Sićo. Brate, ti mene pratiš, šta se dešava? A? Me pratiš, šta se dešava? Ne, snimam house tour, što? Brate, gde god sam ja, ti dođeš. E sad da vam pokažem nešto što nam je najveće razočarenje ovde, a to je što ne radi bazen. Sad da vam pokažem bazen. Ovaj... Aj, pusti me da treniram, čovječ, šta smaraš uvek? Dalje morate da vidite ovu jako interesantnu terasicu. Stepenice. S koje imamo pogled bukvalno na ceo Mediteran. Haha, skoro. Sad smo ručkali, pojeli smo. Za stolom hranu. Ajde, skloni kameru više, skloni više kameru. Aha, sorry, izvini si ću. Mislim da si u bazenu. Pa jesam, u bazenu sam. Ali se stvorio, vidite pogled iza mene. E sad da vam pokažem unutra kuću. Trenutno ne znam da li prepoznajete muziku, ali... Igramo Xbox. Ponovo Sićo, šta se dešava? Ovaj tu kameru više. Sićo. Sad da vam pokažem kuhinju gde smo spremili hranu. Evo ovde. Sićo tu nešto raducka, izlaseče. Ajde, skloni tu kameru iz mog lica. Skloni kameru. I ljudi, eto, to bi bilo to od ovog house tura. Nadam se da ste uživali. Control hands bar. Zašto me snimaš, brate? Zašto me konstantno snimaš? Izvini, nisam znao da si tu. Prekini da me snimaš!
A nisam te vidio, sorry. Kamuflirao sam se, kako ćeš me vidjeti? A, mrave mi idu pod uputu, brate.